Kaže meni Neša da sam opet u programu, ajde vidimo da li sam u programu. Ja bih volio da neko ako sluša eventualno da može da me pozove 26280930011 Beograd, pa da vidimo da li se ja čujem uopšte tamo negde, da. Da, Božić je, hvala Bogu, sutra je 9. Sutra je vrlo bitno, ljudi, Sveti Stefan, naravno, Dan Republike Srpske. I želim da iskoristim ovu svoju mogućnost što sedim s ove strane mikrofona i što raspoložem svojim streamovima da pozdravim svoju braću, svu Srbadiju širom Republike Srpske. Da im poželim sutrašnji praznik, praznik, naravno, njihove Republike Srpske. Evo, slušao sam telefonu. Halo. Halo. Pomaže Bog. Hristos se rodi. Majstinu se rodi, da si mi živ i zdrav. Takođe, brate Šole, čuješ se, ali kao iz Buret, kao ono iz Sajgona, ona posljednja stanica, ono pred povlačenje, tako se. Ono jeste Sajgon, posljednja stanica povlačenje, da. Uf, prijatelji moji, kako ste mi? Pa evo, pijemo neko crno vino i nerviramo se. Joj, slušajte malo starije ljude, nemojte vi kao ja. I znao sam onu priču o drugu Titu što je pojeo na tavan onu svinsku glavu i dobio proliv. I znajući za to, ja navalio posle posta na svinsku glavu, bila masan, onaj gronik, i evo sad muku mučim, prijatelju moj. Mesto sam uzao malo supica, pa naš, onda on navikne. Jok, Srbin zaguljen i navalio odmah na pihtije. Ti si čito pričice o Titu, ali nisi zapamtio neke stvari. Pa čoveče, to je bio moj vrhovni kodan, sve što sam naučio, naučio sam od njega. Nije samo tvoj bio, je svima nama. A, i tebi je bio. Nemoj sad da ga otimaš samo za sebe. Dobro. Kaži mi, brate moj, jesi mi samo dobro. Je. Imam strašnu ideju kako da zaradite pare. Ko? Pa vi bre, osnovni problem kod vas tu na radiju je lova. Ne, mi nemamo nikakav problem s parama. E, onda neću da vam odem tajno. Dobro. Mada sam imao neku ideju, onda se snalazite kako znate i umete. Mi se uglavnom i snalazimo kako znamo i umemo. Tako je, neću da vam se mešam u biznis, sad je ovako ne, je došlo. Ja da budem radio, svaki dan ti pričam ovde, daj mi pare, trebaju mi pare, pošalje mi pare. Jeste, zapamti šta ti kaže tvoj drug. Ja sam to čuo kao mali, dok dete ne zaplače, majka sisu ne vadi. Pa sad, mislim, ne znam šta je ovde mama, ko je tata, ko vadi sisu, ko vadi... Dok ti se razjasni, gotovo ode ti. Bolje da ja ne kukam puno. Znam da je dobro, snalazimo se. Ako, hvala Bogu, neko ostane tako i dalje. I ja sam, brate moj, ja sam za sve promjene, samo da ne dođu do mene. Da. Neko ostane ovako. Danas sam slušao, veruj mi, ja od svakog još uvijek učim, slušam, znaš, ono, da, i da. Normalno, sisam znanje. Da, pametan čovjek uči dok je živ, da. Pa jeste, mada ja ne volim da učim, znaš, ono, Lenjinovo, učiti i učiti, pusti me sa učenjem, daj bre, hoću kaću da živim, bre, ne mogu da učim ne, celog. Lenjin je rekao učiti, učiti i druge mučiti, znaš. E, to. To. Da. Tako ti je to, burazeru moj, danas sam se čuo sa nekim našim zajedničkim poznanikom, neki Đuka, vodi emisiju i veruj mi, oduševio sam se. Prvi se javio Srbi neki iz Beča. I majke mi, ja stvarno učim školu. I čovjek kaže, verujte, kaže, ja sam 30 godina ovde u Beču. Da. A samo 10 dana sam u Srbiji. Kako bi, kaže, ja mogu da se oslobodim ove takse na plaćanje za televizor? I ja razmislim u razredu, pa to je godišnje 20 evra. I on zove iz Beča da se spase te muke. Da. Međutim, ovi moji klinci, ovi konji, oni to ne slušaju, ja mu dam crveno, on kaže, šta si mi dao te crveno, to nije ništa. Pa što nije slušao da čuje više, šta znači protestantizam, burazeru, voli kintu više. Kaže, pa šta sam 10 dana u Srbiji, kaže, da se oslobodim te obaveze, zamisli ti to, burazeru moj. On je već postao nemac tamo. Ne da je postao nemac, on je postao gori od njega. Pa, gori, prijatelju moj. Šta da ti kažem? Ne mogu da mi kažeš, evo vidim ih ja kad dolaze ovde. Kupuju onu najjeftiniju kafu na tri stopu i onda kao nešto doneli. Jeste. Imao bi jedan predlog ako hoćeš, ali ne znam da je to izvodljivo tehnički, ali ja mislim, pošto ti to sve znaš, ajde bre uvedi neku liniju mobilnu
gde bi mi mogli, to je Radio Fokus, onaj propali ranije radio, i nije bilo loše, onaj Goran Milošević, obogatiše se ljudi, samo su udrili 500 dinara po pesmi. A ajde da bude recimo po 100 dinačića, recimo, i svako ko bi hteo da pomogne taj radio, recimo da okrenemo na mobilni i da ti se skine odmah, znači voleo bi, ne da poklonim, nego hoću da kupi, pare se zarađuju, znači za neku pesmu koju bi poručio vi pustite 100 dinarčića, pa brate da počne palo da kaplje, pa kad se stekne lovanda da se malo to okrene kapital, što bi rekao Marks, da se oplodi kapital. Da, da, da. Ne bi to bila loša ideja, čuo sam tu neki par stvari muzički koje nisam dugo čuo i proti kažem ne znam gdje ni da čujem. A ovako ne bi bilo to loše kad bi to uveli, pa normalno malo date i državi, popu, malo popu. Da se potrasi. Tako je, tako je tebra moji, dobri, šta drugo ti kažem, polako, ali sigurno, slušao sam te, ideš ka tuturutu, presto si da pušiš, ne piješ više, ne juriš žene, znači sad si se posvetio samo nekom zadrugarstvu. Da, da. To je jako, ja sedim, pijem, pušim i špricere rušim i na život, to je. Da, da. I tako, i nije mi loše, pravo ti kažem. Ja ne pušim, ali pijem crno vino. Ali dobro, nije ni to loše. Probaj na, na lušu, ne znam da si lulu nekad, pučko. Nisi ni to. Pa nisi se ugledao na druga Tita, on je voleo one kubanske cigare i voleo i lulu malo. Da. I voleo je, kicoš je bio, voleo je da se oblači dobro i prstenja. E, zapamtio sam ono, to i tebi preprušio, gde god mesto zgodno nađeš, a ti drvo posadi. Da, kako je bio taj čovjek pametan, majko. Da, bio je kicoš pravi, ono šmekirica, onaj šešljer, bele cipele, sveđa. I da prekratimo priču, drago mi što smo se čuli, slušat ću te, da. Samo da pomenemo, otput je naš veliki prijatelj dr. Žarko Gavrilović, jedini od posljednjih Srba koje ja znam, koji je stajao na braniku otadžbine i svojim idelom je to pokazivo, međutim, brate. Baš tako, nemoj baš sad da preteraš, pazi, oca Žarka Gavrilovića znam sigurno 30 godina. Ja ga znam kraće, ali imao je neke stvari u gaćama i smeo je javno da kaže. Ali nije do kraja. Pa to prepuštamo tebi i nama mlađima. Jeste, jeste, u pravu si, nije do kraja. Ipak je ostao vezan za centralu, on jeste pisao. Jeste, jeste. Razumeš, ali opet je ostao na kraju. Neka, neka, ali eto, samo da ga pomene, mada je on... On je za sebe ostavio svoje delo, pa sad gore je na onome svevišnjem da sudi da li radio dobro ili loše, ali... On je osnovao Svetosavsku stranku. Znam, znam sve to i ja sam... On je štampao preko Nove Istre mnoge knjige, mnogi udžbenike koji to vreme 80. Ja, pa ti znaš i Ivana Stojanović onda je preko Nove Istre. Da nabavimo, jeste, stvarno, svaka mu čast za mnoge stvari, ali je ostao u okviru sistema. Ostaje u okviru SPC-a. E, zato mi idemo, će da idemo van sistemski. Tako je, tako je, tako je. Da. Tako je, nećemo sistemski nego van sistemski. Da, da. Eto, tako. sutra je ovaj deveti, sutra je sveti... Arhiđako Stefan. Jeste, to je praznik Republike Srpske. Pa mora, donesi sutra za moju dušu ako radiš jedno dve prangi o Kini tu, pa valja se, pa... Pa ja ću biti sutra negdje gdje mogu stvarno da okinem iz prangije, idem sutra... Nešto tu da skoknem. Blizu. Ako, pa bar neki čorak da opališ. Ja isto nisam bio na vojnoj vežbi, zadnji put sam bio 83. godine i sad kad bi neki bio oružan, znaš, već sam počeo se plašim i te pucnjave i sve i zamolio bi neku vojnu lice ako ima da mi namestino 10 dana neke vojne vežbe, ali ne sad, nego u maju kad otopli, ne mogu sad. Da izbegne bar ove bračne obaveze. A voleo bi da okinem makar i neki čorak. Probaj. A, pa da probam. Probaj, da. Za čorak ne moraš da platiš. Dobro, prijatelju, drago mi je da sam uspio da te nasmijem. Radi, zato što ne mogu te slušati više te tužne priče, ljudi su jako tužni. Šta sam sve preživio sad za ovaj Božić, majko, bolje, naš narod je teško boleo, prijatelju. Evo ti negdje tužne ljude, ne može pričati. Ma tužne priče, naš narod je toliko oboleo, prijatelju moj, da ovo masovno treba... U Srbiji, nemoguće, molim te, pa nemoj, ovdje... Ovo treba masovno kupanje sa ladnom vodom, polivanje i normalno što više redovnog seksa. Ako igde u apoteki u Evropi rade u Srbiji, nemoj tako, brate. Dobro, i to bensedini, misliš? Ako i pored apoteka smo najbolesniji, onda, brate, nemoj šta ti kažem.
Dobar si mi, prijatelju. Dobro, Šole, ja tebe pozdravljam i ovim putem svu braću koje slušaju. Šta da im kažem, braću, izdržite. Nikom više nije ni lako, ali Boga mi, ne znam šta da ti kažem, ubi me sad. Ja sam verovao da sad premijeru bar nešto, ali sad kad sam vidio da je posjetio i sigurnu kuću, majko moja, šta je on sve čovjek tamo rekao? Ja, sutra je, zašto je sutra on tamo u Republici Srpskoj? Pa eto, možda ćete idete i zajedno. Da, ali ne, ja ću samo do granice. A do granice? Jesi ti gledao šta je taj čovjek pričao tamo pred one žabe, ja, majko moja. I to naše žene gledaju normalno i odmah će da kaže, eto, vidi šta je divan čovjek, ja, štiti. A ti ovdje celog života me maltretiraš, ja moram da trpim, drž ne daj. A evo sad i premijer je rekao. Da. Eto ti prijatelju, evo sad čitam vesti, neki pokušao policajac da ubije bivšu ženu i ranio u Bogatiću i ranio dvojicu svojih kolega. Juče ona izvrši samoubistvo, onaj visoki policijski službenik, napustila ga žena. Uff, teško mi pada. Ne znam da li si čuo za Rospić upriju, ima gore na Karaburmi. E, tu su Turci dovodili Rospije svoje ove žene i sekli im glave. Daj, molim te, pokreni neku akciju ako bi mogli tu na tom. Nećemo više da sečemo glave, nego bar po Turu kad bi mogli ovim nevaljalim ženama na 20 komada da damo, majko. Neću da grešim dušu, dobre su, kako su. Kakvi smo mi, one su izgleda još dobro. Pozdravite tvoj drug. Hoću da učestvujem ako praviš te sportske igre, eto jedino što mogu da učestvujem je u to dobro, na dobrovoljnoj bazi. Pa sad ti si bivši sportista, organizuj nešto pa da se plati neka ulaznica pa da kao ono mečka na vašaru. Valjda će neko se prevari da da neki dinar, majka. Pozdravi Tonca, pazite vas da vas ne prevare mangupi, molim vas. Ja znam Baneta advokata, ako nešto bude, ja ću da mu kažem da vas vadi. Baš. Ćao, tuturutu, tuturutu. Eto, bio je to naš prijatelj, naš slušalac. Da, tuturutu, Argoganović, da. Naravno, bitno nam je da nam je potvrdio da se dobro čujemo i da smo u etru i da nemamo tih problema. I šta da vam kažem, ipak ću morati da ga razočaram, morat ćemo malo da pričamo o zadrugama, jer danas je petak, a predvideli smo ovu priču ponedjeljkom i petkom o zadrugama, ponedjeljkom ide ona zadarska zadruga koja vama omogućava popust i tako dalje, naravno ako pomažete ovaj radio, a petkom radimo ovu zadrugu vezano za seoske zadruge i nema šta tu da se priča, ljudi. U Srbiji 1600 sela napušteno. U tih 1600 sela to su na desetine hiljada domaćinstava. Neka su ovakva, neka onakva, mi pokušavamo da izaberemo najbolje, biramo najbolje moguće lokacije, biramo malo blizu naših velikih gradova, tako da ljudi ne osete taj stres udaljavanja od velikog grada u prvom momentu. I naravno, tu mogu da se bave, odnosno da nauče u toku jedne godine kalendarske, da nauče da se bave poljoprivredom, da nauče da se bave povrtarstvom, živinarstvom, svinjarstvom i šta sve još se radi na selu, da nauče time da se bave, da proizvedu, da imaju svoje i kad nauče, onda naravno da se opredele da li će prodati to nešto u gradu što je veliko pa kupiti manje, a za razliku kupiti i manje, ili će jednostavno napustiti grad i otići da žive u selo, ili će iz neke svoje ušteđevine ili kredita eventualno kupiti nešto. A mogu vam reći da se trenutno u selima mogu kupiti useljive kuće, ajde da kažemo useljive, sa imanjem za dvoje ljudi, apsolutno prihvatljivom pričom, da mogu da zasnuju jednu zajednicu, odnosno da žive od 8.000, od praktično 6.000-7.000, pa do 15.000 evra, u zavisnosti šta žele. E sad, mi smo tu malo zahtevnije, našli smo malo veće kombinacije, malo veće kuće i objekte, jer imamo nameru da u tim našim objektima smestimo po 2-3 porodice, da se tu bavi 6-7 ljudi, pa pored toga
da se pored tih delatnosti vezano za poljoprivredu, vezano za ratarstvo, vezano za živinarstvo, vezano za uzgoj sitne stoke, da se bave eventualno i uslugama pružanja seoskog turizma, da se bave malinarstvom ili da se bave voćarstvom, u zavisi gde je koja lokacija u pitanju. A imamo, naravno, pričali smo o tome, tri trenutno lokacije u ponudi. I to je to, ljudi. Ja očekujem da se vi javite, da nastavimo. Bilo je 20 ljudi koji se prijavilo za ovo. Ja se nadam da se javite, da nastavimo o tome da pričamo. I mi smo ovde doneli jednu odluku o sufinansiranju ljudi koji ulaze u zadruge. Je li tako? Nenade, ja moramo da ljudima razjasnim. Je li tako? Da. Znači, o čemu se radi? Ako vi kao članovi zadruge budete spremni da odvojite recimo 50.000 tri porodice u startu za svoju zadrugu, mi ćemo vam dati još 50.000 dinara. Kao zadruga ćemo vas pomoći da se opskrbite u prvom momentu, da možete da kupite sebi koke nosilje, da kupite živinu, da kupite suprasnu krmaču, da kupite kozu, već šta budete imali nameru da radite. Da kupite seme, da bilo šta, plastenik da postavite i tako dalje. Znači, za onu sumu novca koju zadrugari budu skupili kao osnivački fond te zadruge, mi ćemo vam pomoći sa još toliko novca da možete da se organizujete u okviru te zadruge. Tako da, eto, to je još jedna novost. Znači, to je moj brat Neša, naš brat Neša, rešio da pomogne zadruge. Znači, mi znamo, naši ljudi koji su se prijavili, oni su, naši zadrugari, oni su uglavnom penzioneri, imaju neke penzije. Znači, nisu to ljudi koji nemaju sredstva, nisu to ljudi bez ništa. Znači, mi kad ih smestimo u zadrugu, oni imaju svoje socijalnu zaštitu, imaju svoju penzijicu. Imaju jedan deo para koji će da, naravno, zajednički unesu u zadrugu zarad kupovine tog nekog stočnog fonda, živinarskog fonda, semena i tako dalje. A mi ćemo im, naravno, na to dodati još toliko para koliko oni skupe. I zatim ide ona glavna priča. U svakoj toj sredini gde smo rešili da ostavimo zadrugu, ja sam već pregovarao sa ljudima iz Komšiluka, sa ljudima iz mesne zajednice i dogovorio se o pomoći tim ljudima u smislu mehanizacije, jer mi ne možemo kao zadruga odmah u momentu da imamo i traktor, da imamo sve što nam treba. Znači, ljudi će u tom pogledu učiniti sve da pomognu zadrugu. Tako da je to taj ambijent, ljudi, ne znam šta da vam kažem, kao da vas smeštam u inkubator. Znači, jednostavno, sve vam je pripremljeno, ostaje samo da se javite, da napravimo taj sastanak, da vidimo ko je za koju zadrugu, u kom delu Srbije, gde ćemo, ko će na Avalu, ko će na Vrdnik, ko će dole Lelić, odnosno Koštuniće, i to je to. Da. A eto, vi se javite, pa da nastavimo da pričamo o tome, a dok se vi ne ohrabrite, da se meni javite na ovaj 26 28 093, ili dok me ne pozovete na Skype adresu radio.reciklaža1, ja ću vam pustiti malo dobre muzike. I naravno, još jednom, pre nego što je na pauzu, svoje moje braće, moje Srbadiji, braći i sestri Srpkinjama i Srbima iz Republike Srpske, čestitam praznik Republike Srpske, a to je 9. januar, Sveti Stefan. Hvala, ljudi, čujemo se. I evo nas, poštovani slušalci, nastavljamo sa našom emisijom Reciklaža sa Šoletom, nastavljamo na streamovima Radio Reciklaže, jedini slobodan radio u Beogradu, u Srbiji, na Balkanu, u Evropi, u svetu, a Boga mi među planetama. I još jedno, sretno moje braći i mojim sestrama u Republici Srpskoj, sretan sutrašnji dan, sutrašnji praznik, da Bog da da nam Republika Srpska slavi još 100 godina. Dobar dan. Mir Boži što se radi. Slavite na slavu. Svim pravoslavcima žena. Naravno, svim pravoslavnim Srbima. I Rusima, i Etiopije, i gde god su pravoslavci. Samo oni neke čestitili nama i nema ništa. Ajde mi da se međusobno. Nego ja imam međusobno. Ako biste vi bili voljni. Eto, jednom ću sad da tražim i nikad više neću da vas molim za to.
je žala bi jednu muzičku želju ovoj četnici Ravnogorca. Evo, sad. A jedno samo da vam kažem. Ovo što ste pustili za radikala. Ja znam dosta toga od Nikole Pašića. A nisam to pustio ja, to pustio Tonac. E, Tonac tu minus. Tonac nije tu, on je u Minhenu. Nema veze, tu je Tonac. Jer znamo da radikali su uvijek bili neprijatelji monarhije. Dobro, nećemo... Ne, zarad svojih ličnih interesa. Nemojte, moraj, pa istinu pričamo. Dobro, pričamo istinu na Božić. Ja pričam. Pričamo istinu da praštamo jedni drugima. Sabiramo. Pa ne mora da možda im praštamo, ali ne mora da im dozvoljavamo, brate, više. Da hale po nama. Pa ne rade to više, nema. Da više radikala, ne, pusti to. Oni su se promenili. Ali je crveno Vojvodi, mislim. Nego je druga stvar ovog Spiridana, pošto ja ne mogu da zapamti ime i to. Što kaže Srbin Austrijanec, nije on Austrijanec. Srbin je otišao tamo da preživi. A volila bih, ja bih volila da se oni svi vrate. A nekamo i mi koji smo ostali ovde, budemo pouka kako se rade sa nama. Pa da se ujedinimo i sve to, jer oni nameravaju i njih da. Ne bih volila da im se desi ili dogodi kako Tita. Posle drugog svjetskog rata. Oni Srbi koji su otišli glavu da sačuvaju živote, deče, njihove, porodične. Tako i ovi su, nisu oni Austrijanci. Oni su naši Srbi pravoslavci. Ja im želim sve najbolje. Oj, četnici i Ravnogorci. Šta znači to Ravnogorci, ako mogu da... Jer to mora se napisati to? Mora. Aha, mora. O četnici i Ravnogorci. I onda ide muzička žena. Evo, sad ćemo na YouTube-u, da nađemo tu pesmu i direktno iz ovog studija. I živao kralj. Živela i kraljica i kralj. I tačno, svi kraljevska porodica, prinčevi, sve se. Živjeli, prijatno. Tako je. Naravno, nastavljamo, dok ja ovde ne pronađem pesmu Oj četnici Ravnogorci. Evo, našli smo je, sad ćemo da je pustimo. Pa, 100 dinara za pesmu, oko 100. Znate kad je došao ovaj, samo sad čekaj da ispričam ljudima, kad je došao ovaj upropa, i sada pasa se spremio u ulicu i idu da zaradi neke pare. Čulo da ovi plaćaju to. I vraća se ona uveče i kaže mu, aj ba, šta zaradila? Kad ona izvadi 202 marke i kaže, evo, 202 marke. On kaže, aj, ovih 200 u redu, ali kako ove dve? A ona njemu kaže, dve po dve, 202. Tako i mi, 100 dinara po 100 dinara. Na kraju možda skupimo i 1100 dinara. Da. Ajde, molim te, pusti ovu pesmu za Slavicu. I evo nas, poštovani slušalci, radio, reciklaže, evo nastavljamo. I polako, posle ove muzike, posle ove malo duže pauze, prešli smo nekako, sasvim slučajno, ili možda i namerno, iz emisije o zadrugama, prešli smo u reciklažu sa Šolacom. Naravno, sada recikliramo, sada radimo ono pravu stvar što radimo uvek, tako već odavde. Recikliramo laži, manipulacije i mantre. Sve one koji nas lažu, da. Prevaranata ima svuda, na svakom koraku. I nekako se to najbolje vidi za ove praznike, ljudi. Nekako oni koji nisu sa Bogom, nisu pri Bogu, nisu uz Boga, ne veruju Boga živoga, nekako otpadnu. Jer nekako ih je vidimo, ba trgaju se nekakim svojim navodnim idejama, maštama, zabludama i misle da su pametni. Naravno, daleko je to od toga. A Tina danas bila u izuzetno velikim neredima, ljudi. Vlada Grčke posle 5 godina uspela je samo da duguje isto koliko je dugovali pre 5 godina. Da su imali tamo radio reciklažu, da su čuli tamo ono što smo mi govorili, a to je zapad ljudi uzima sve, a i ostatak. Sa njima nema dogovora, ljudi. Oni otimaju sve. Oni vam uzmu
sve, a onda vam uzmu i ostatak. Uzmu vam i ponos, uzmu vam i dušu, uzmu vam i ljudskost. Ne postoji kod njih ništa šta nisu spremni da vam otmu. Zato u Atini danas veliki neredi. Cipros pokušava da ne kreše penzije, da ne smanjuje ponovo penzije, nego pokušava kroz neku formulu nekih novih dodataka, odnosno nekih novih poreza i povećanja nekih novih nameta, da nadomesti ono što mu Svetski monetarni fond, takozvana familija, traži, ali nažalost familija mu to ne dozvoljava i on ima velike nerede, jer on mora po 11. put otkad je na vlasti da smanji penziju. To zaista nije u redu, naravno, prema grčkim penzionerima, jer svi znamo da su penzije zagarantovane, da su penzije stečene u toku rada, da su penzije sredstva koje su izdvajali ljudi zaposleni u toku rada, i to je stvar koja ne treba da se dira. Ali naravno, bratija iz Svjetskog monetarnog fonda, Svjetska banka, familija, Rothschild i ekipa, ne daju Grčkoj da živi. I onih 400 milijardi koje je dugovala pre 5 godina i posle svih muka, napora, porođaja, stenjanja, zatezanja kaiša i tako dalje, ostala je ista. Znači, dug je isti, ljudi. Idemo dalje. Srbija bez struje, da. Aleksandar Vučić, vidjeli ste kako je reagovao, kako je srpska vlada, odnosno kako je beogradska vlada, odnosno kako su uopšte vlasti u Srbiji, a otišli su još pre nove godine koje kuda, reagovali na ovaj sneg koji nas je zadesio. Naravno, ono što su građani sami očistili, ono što je eventualno ljudi iz čistoće malo uspeli da počiste, to je to. Inače, evo u Knez Mihajlovoj imate brda snega, neodnetog, neočišćenog. I dan danas i sada možete slomiti kičmu na bilo kojoj ulici, nema veze koliko je periferna ili koliko je glavna. Snega ima na sve strane. Da, a struje, važno je da struje nema. Preko 3000 domaćinstava u Srbiji trenutno nema snabdevanje strujom, ali naravno obećali su, sutra će biti plus 8, pa će sutra to rešiti. Idemo dalje. Banja Luka. U Banja Luci sutra praznik, hvala Bogu, ja im još jednom po peti put večera čestam praznik, čestam Dan Republike Srpske, čestam im slobodu, čestitam im slogu, molim se Gospodu Bogu da ostanu složni, saborni, da se ne daju, da se ne predaju. Da, nema kakva unitarna Bosna, to mora da, naravno, kao ideja fucking Izetbegovića zauvek nestane kao ideja. Da, Hrvati podigli optužnicu protiv kapetana Dragana. Da, svi dobro znate da ovaj radio se borio za kapetana Dragana, da ovaj radio skupljenje, humanitarno skupljenje sredstava kapetanu Draganu. Znate sami da smo radili plakate, lepili, dogovarali sa Novom Sadom i Nišom, to još uvijek nije realizovano, ali naravno realizovat ćemo, da se skupimo tamo, da se Srbatija skupi, da pomogne to čoveku. Protiv kapetana Dragana podignuta gnusna optužnica gde ga terete da je on navodno prekršio žensku konvenciju, da je on navodno lično učestvovao u ispitivanju, maltretiranju i ubijanju određenih hrvatskih vojnika. Naravno da to nije istina, naravno da je to sve montaža, naravno da lažne svedoke imaju i naravno da će uraditi sve da mu smeste. Evo upravo sad gledamo njegovu sliku, u sliku našeg kapetana Dragana, čoveka koji je došao tad u Krajinu, obučio Srbe, pomogao Srbima da se organizuju, da ih ne bi dočekalo ono što ih je dočekalo od 41. do 45. i Jasenovac, i Jadovno, i sve one jame, i stotine hiljade ubijanih ljudi. Da. Idemo dalje. 160 godina od Mokranjca, Negotin. Sutra 160 godina od rođendana Mokranjca u Negotinu, specijalni program. Tamo će svirati beogradski gudeški kvartet. Tamo se spremaju neke priredbe, horovi, naravno svakako taj grad će obeležiti 160 godina od rođenja Mokranjca.
I to je to. Evo ga, slušao sam telefonu. Halo, dobro veče. Hristo se rodi. Vajstinu se rodi. Ovako, Šole, ti znaš šta su Englezi uradili 41. 27. marta sa Brozom i komunisti. E, to su uradili Šešelj i Drašković 5. oktobra. Dobro, šta sad gubimo više vremena sa njima? Ma nije to gubljenje vremena, to je aktualno još uvijek. A Vuk Drašković nema... Pa kako da ne gubim vreme kad čovječe ti mu pustaš pesmu? Ti starim udbašima pustaš pesmu. Nije samo ja pustio pesmu, pustio Tonac iz Minhena, ali pazi. Pa su onda... Ali ja da saberemo i Šešelja i Draškovića, ne mogu da napune ja u toga. Ma znam čoveče, ali ti zbog toga autobusa slušaš muziku. Ma ne, ja sam ja, to pustio mi Tonac iz Nemačke, šta da te kažem. Pa i Vrapci više znaju da to stari udbaši. Dobro, nemoj se. Ajmo dalje. To je na playlisti, nećemo pustiti reprizu, nećemo to objaviti. I ko su im naslednici? Pa naslednici su im sad bili ovaj Glišić i Obradović. E, to sad kad si rekao, da si me naljutio. Pa je, znam da si se naljutio, ali to je istina. A što sam se naljutio, dakle si gledao? A ima još aktuelniji od njih. Opa, ko? Uvijek ima aktuelniji, uvijek aktuelniji. I oni jednostavno se takmiče ko će predati. Pa gde je sad Šešelj da se oglasi za kapetana Dragana? A eno ga kod Amidža u emisiji na Pink. Gde je na ovom, ovim liturgijama? Ne radi se samo o njemu. Radi se o svima njima. Radi se i naravno i o Vladimiru Ilišiću. Radi se naravno i o Bradoviću, Bošku. Tamo idu kod Milomira Marića, taj isto stari udbaš. To si pravi, Milomir Marić, taj isto udbaš u Srbiji. On im je profesor, bro. Nešto, i on je neki lažni identitet, ja mislim da ono što nije baš Marić. Pa ko zna šta je? Ja mislim da je Marićin. Može biti. Ne može biti, nego sigurno, da. Dobro, toliko, Šole. Ništa, hvala vam na jasno. Da se ne nerviramo na blagdan. A nemoj da se nerviraš, ta pesma je letela onako bez veze. Vi svi znate da sam ja radio emisije kad je Voja pušten iz Haga, ja sam očekivao... Ajde, čoveče, puštamo pesme od Bašima, pa to je vam pamet. Ja sam očekivao da je taj čovek uspeo tamo da se malo kroz ove svesti, 13-14 godina borbe tamo i tako dalje, da se preumio, da došao u sebi, da se prizbo Bogu, međutim, od toga izgleda nema ništa i to je to. Da. Recite. Jeste otišli? Ma tu sam još. Pa znaš ti mene, nisi ovu kritiku uopšte trebala, ajde. Kad si već... Pa nisam ja to zbog tebe, nego da se čuje. Da, evo, čulo se. Da. E, hvala puno. Ništa, živ bio, javi se opet, javi se uvijek, živ bio. Da. Bravo. Bravo, da. Jesu, dragi moji prijatelji, naravno, reaguju ljudi, ovo je radio reciklaža, ne vole oni ovde nikakve promašaje, naravno, ovde mora da se zna šta, ko, kako. Moja pesma ovde večeras bila je ovo Žare Zare, a sad će meni Tonac da pusti još jednu pesmu za mene, a to je Ustaj rode pravoslavni. I tom pesmom želim još jednom da pozdravim svoju braću iz Republike Srpske, naravno mog Mila Dodika, da pozdravim svu Srbaziju tamo, da pozdravim svih 140.000 ljudi koji su u Republici Srpskoj izjašnjavaju kao četnici. To su moji veterani ratova 90. godina. Ljudi koji su se 4 godine borili za to što se danas zove Republika Srpska i naravno da ne damo da nam to uzme bilo ko. Može on sebe da zove i Amerikancem, i Nemcem, i Englezom, i Francuzem, i Balijom, i kako god hoće, mi to ne damo, to je naš srpski identitet, to je naša srpska svetinja, naša srpska zemlja i ostaće tako. Naravno, braćo moja iz Republike Srpske,
svako dobro i ovo veče sa vama, vaš Šole, ovo veče sa vama Radio Reciklaža, želimo vam sretan sutrašnji praznik, Sveti Stefan, naravno, i svima onima koji slave to. Želimo sretnu slavu, želimo sve najbolje, želimo da se obože, umnože, obože, udruže, okupe i da naravno pruže otpor ovoj sveopštoj okupaciji srpskog naroda, ma gde on živeo. I evo nas, poštovani moji slušalci, poštovani moji prijatelji, draga moja Srbadio, imamo malo otežane uslove da uspostavimo vezu iz studija Beograd, naravno, ali uspevamo. Ja želim ovom prilikom da iskoristim ovu priliku da pozdravim sve moje prijatelje i Veljka našeg sa Radio Snage Naroda i njegovog Tonca, naravno, našu slušateljku Vocu, profesorku, i sve moje prijatelje, Dekija iz Mirjeva i sve ostale ljude koji su mi čestitali Božić. Evo ja njima sad, preko ovog našeg jedinog slobodnog radija, želim da uzvratim. Živjeli i vi meni, braćo moja, sretan i vama Božić. Naravno, Hristo se rodi, vaistinu se rodi, braćo moja. I naravno, pozdravljam svu Srbadiju moju u Republici Srpskoj, koja evo, za koji minut počinje tamo da slavi. Naravno, slavi dan državnosti, dan svojeg entiteta, dan svoje sveobuhvatnosti, dan svoje borbe, četvorogodišnje borbe i krvi i poginulih ljudi za Republiku Srpsku. Alo, braćo Srbi iz Beograda, braćo Srbi iz Srbije, shvatite, Republika Srpska sada, ovih božićnih praznika, sutra, na Svetog Stefana, proslavlja svoju godišnjicu, a oni žele to da im zabrane. Oni žele to da im uskrate. I naravno, moj veliki prijatelj, Aleksandar Vučić, je otišao, otići će tamo, da, da pozdravi, da, da pozdravi taj skup, da pozdravi tu proslavu i da čestita taj praznik Srbima. Naravno, kome će nego Srbima, da. I šta da vam kažem, eto, da li imamo nekog za gosta, a? Šta? Ne, dolazi i Nataša. A, dobro, da, studio je pun, evo, stiže nam i Nataša, ovde ja stvarno imam predivno društvo, šestoro, sedmoro ljudi, meni je ovde zaista lepo, pozdravljam svu svoju Srbadiju, širom Crne Gore, širom Makedonije, širom Republike Srpske, širom dijaspore. Zoran Gutoviću, hvala ti, Zoki, moj brate, na čestici na Božiću, naravno, ja tebi, svako dobro. Branko, druže, brate, moj Pavloviću, svako dobro. Slavko Pavlović, da, moj prijatelj, brat, drugar. Srušili su mi 1. januara izjutra, srušili su mi profil i nisam mogao da objavljujem emisija, naravno. Čim napravi šoki profil, pa ćemo moći da objavimo emisiju to. Gdje si na to? Aj malo sa mnom to. Ovdje da čuju ljudi srpski, dođi molim. Ne. Nećete. Ali naravno, pridružujete se svim ovim pozdravima, čestitkama, da. Naravno, mi smo ovdje živaki, naravno, mi ovdje radimo, borimo se za Srbadiju, borimo se za srpski narod, borimo se za sva ona prava koji kao ljudi, naravno, trebamo da imamo, zaslužujemo da imamo. I naravno, ja molim još jednom moju Srbadiju da podigne glavu, da pogleda po sebe i da shvati. Samo u slozi, samo sa Gospodom Bogom živim, da se obožimo, narode moji, da se udružimo, okupimo, da branimo naše svetosrpske svetinje, da branimo naše poreklo, da branimo našu vertikalu istorije, da branimo našu budućnost. Samo tako srpski narod može da opstane i nikako drugačije. Ne slažemo se s time da postanemo bilo čija kolonija, bez obzira šta nam god dali i kako nam god pružili konformističke uslove da živimo. Da li ću ja da spavam na kauču sa eko kožom? Da li ću da sedim u fotelji koja ima ono gore dole, što bi rekao ovaj moj prijatelj Ardoganović? Naravno, nije bitno. Šta je bitno? Bitno je da vasceli srpski narod opstane.
da vaseli srpski narod se uspostavi, da vaseli srpski narod Svetog Savu ne zaboravi. Jer zaboravili smo li Svetog Savu, zaboravili smo li naše velike ktitore, naše države, jer oni su samo ktitori i ništa drugo, ljudi. Jer ako jedan čovek ostavi carsku krunu i ode u monahe i zavetuje se svom narodu, da li znate vi koja je to žrtva? Da li vi znate da je on od Boga živoga apsolutno prihvaćen kao svetac? Jer je učinio podvig, podvižnički se podneo, žrtvu je položio da bi svoj narod spasao, organizovao i pomogao. Takvi trebamo da budemo Srbi danas, a ne da se sabijemo u svoje sitne interese, u svoj frižider, zamrzivač, stan, da li imam 53 do 72 kvadrata, da li imam televizor plazmu ili običan, da li vozim BMW najnoviji model ili malo stariji, sve su to propadljive, ljudi, stvari. Ono što osjećamo, ono što međusobno delimo kao osjećanja, onu podršku koju jednu drugima pružamo, onu ljubav bratsku, rodovsku, zato se zovemo narod, jer narod je reč od roda. Narod znači da smo mi svi rođaci, rod smo svi mi Srbi. To što podelimo sa svojim rodom, to je ono što će nas pred Bogom predstavljati. Sve ono što budemo za sebe uzimali, otimali, samo za sebe prikupljali, naravno, nigde odneti ne možemo, jer sve to propadljivo, sve to nestane. Samo one vrline koje budemo ispoljavali, razumevajući jedni druge, shvatajući jedni druge, podržavajući jedni druge, bodreći jedni druge, hrabreći jedni druge, spasavajući jedni druge, samo te vrline pred Gospodom Bogom bit će uvažene. Jednoga dana, kad se rastanemo s ovozemaljskim životom, kad se nađemo gore, oči u oči sa istinom, oči u oči sa onim što jeste istina, tad ćemo znati kakvi smo bili. Tad ćemo shvatiti šta smo trebali da radimo. A da ne bi čekali da nam taj čas bude čas iskušenja, ajte da to iskušenje obavimo, što kažu lale, oma. Ajde oma da budemo braća. Ajde odmah da se borimo za slobodu, za otročestvo, za pravdu i za istinu, za jedinoga živoga Gospoda Boga Isusa Hrista i naravno za sve naše velike svete oce, za našeg Svetoga Savu, za naše Nemanjiće, za naše vladike, za sve časne Srbe koji su kroz ovaj narod vekovima se borile i borili se za spasenje ovog naroda. Da. I šta da vam kažem, osim da će moj tonac sada vam pusti jednu pesmu meni od srca, hoćeš? Koju? Kolibica mala, da. Kolibica mala, jer tamo Čiča Draža spava i sluša naravno radio iz Londona, on sluša radio reciklažu, naravno. I Čiča Draža sluša radio reciklažu, ne znate? Evo sad ćete da čujete. Da. Naravno, narode moj srpski, evo sada je 21 čas, ja sam ovde, studio je pun gostiju, naravno, tu sam, sa vama sam, ne bojte se ljudi, tu smo, sa vama smo, idemo svi zajedno, idemo dalje. I evo nas nastavljamo, naravno, nastavljamo radio reciklaža, šta radimo, ono srpsko naše, da. Naravno, veliki pozdrav za mog čestitog Vojvodu Vakića, veliki pozdrav za našeg čestog Vojvodu Brneta, veliki pozdrav za našeg čestog Vojvodu Jovana Adamovića, naravno, čestitamo slavu našem presvećenom vladici Akakiju, naravno, čestitamo slavu svim Srbima sutra Svetog Stefana, čestitamo Srbadiji Republike Srpske, sretan, sretan praznik, sretna državnost, sretno oslobođenje, sretno vam bilo, braćo moja Srbi, i ne dajte se, jer CIA, MI6 i ostali utvrdili su, u Srbiji postoji 240.000 Srba koji sebe nazivaju četnicima, u Republici Srpskoj
140.000 Srba koji sebe nazivaju četnicima. Naravno, SUP, odnosno MUP, odnosno ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio da u srpskom narodu u Srbiji postoji 760.000 dugih i kratkih neprijavljenih cevi, u Republici Srpskoj 900.000. To je 1,5 miliona cevi. A kad sam sabrao malo pre Srbe, ima nas negde oko 500.000. Što znači, hvali nam Srba, ljudi. Dugih i kratkih cevi ima. Naravno, pošto je pokrenuo predaju takozvanog neprijavljenog, nelegalizovanog oružja, evo ja imam predlog. Pošto je SUP zauzet svojim rekonstrukcijama i svojim proameričkim kolegama koji ga udešavaju, vi slobodno svoje duge cevi odnesite u obližnji SČO, u obližnji Srpski četnički pokret i predajte ga tamo. Da, oni će to evidentirati i ne brinite, bit će na sigurno. Da, živela nam Srbija, braćo moja Srbi, živela nam uz ove božićne praznike, da Bog da se preobrazila, da Bog da shvatila, da Bog da u pamet uzela i da Bog da konačno rešila, da ustane, da ustane, da podigne glavu i da kaže nema više, bilo je dosta. Da, dosta je bilo zezanja sa Srbima, dosta je bilo da nam radite ovo i ono, da nas programirate, da nam nudite lažne mantre i manipulacije, preko Borisa Tadića, preko Zorana Đinđića, preko Vojislava Koštunice, preko izdajnika, preko razno raznih opcija. Ajmo, srpski narode, da se uzmemo u zdravu pamet i da se naravno oslobodimo. Da oslobodimo svoj narod, da oslobodimo svoju otadžbinu, jer jedino u slobodnom narodu, u slobodnoj otadžbini, ovaj narod može da se razvija pravilno. Može da se uspostavlja pravilno. Jer samo u uslovima slobode koju nam je živ Bog dao, kao bićima koje su stvoreni po Božijem obrazu, samo u toj slobodi mi možemo i da se razvijamo. Sve ostale slobode koje dobijamo na kašikicu od okupatora su u stvari laži, mantre i manipulacije. To nisu slobode, to su ljudi zavisnosti. To su ljudi stroge kontrole, to su ljudi praćene slobode. A nama takve slobode kao živim ljudima, kao ljudima koji smo svesni sebe, svog postojanja, uopšte nisu potrebne. Zašto meni neko mora da da slobodu da kažem u sred Srbije, u sred Beograda da sam Srbi? Ili zašto meni mora neko sa zapada da kaže ljudska prava su ti ovo ili ono? Zna se šta su moja ljudska prava. Zna se šta su moje slobode, zna se šta su prava mog naroda, zna se šta je sloboda mog naroda. I naravno, da povratimo svoje teritorije, teritorije svoje otadžbine. Ne može jedno nemanjičko Kosovo, jedna vardarska Srbija, gde nam je Dušan u Skoplju krunisan, da bude tuđa. Ne može ni Pećka patrijaršija da bude tuđa. Ne može ni Kosovo da bude tuđe. Ne može ni Republika Srpska da bude tuđa. Ne može ni krajina u Hrvatskoj Srpska da bude tuđa. Moraju da budu srpske, jer su po Bogu date da budu srpske. I kad to rešimo, rešili smo sve. Rešili smo i prošlost i budućnost. I uspostavili smo ravnotežu između nas i onoga što dolazi. Koga imamo na... Telefon, da. Pa naravno, draga moja braća, Srbi moji, eto, gospodinu Milanu Vrdelju, želim da se zahvalim na ovoj čestici, naravno, i na ovoj zahvalnosti vezano za muziku, kao i ostalim slušalcima, jer zaista dosta vas je ovde iznelo svoj stav da je večeras program dobar, da je muzika dobra. Banetu, mom prijatelju velikom, Branislavu Hodaliću, hvala na čestitkama. Hvala vam, braćo, svima. Naravno, uzmite učešća, javite se, pored toga što vam slušate, naravno, uzmite učešća u tome da kreirate svoju svest, odnosno na današnje vreme.
Ajmo ljudi da se organizujemo, ajmo ljudi da pokažemo da smo mi narod, da smo mi odavnina, da smo mi svoj na svome, da smo mi u pravu. Srpski narod nikad nije ratovao osvajajući tuđe teritorije. Srpski narod se nikad nije bavio kolonijalizacijom tuđih teritorija, tuđih naroda. Nikad se nije bavio pljačkom drugih naroda. Srpski narod je uvek stvarao u okvirima svoje teritorije, u okvirima svog naroda, živeo od toga i naravno izrodio. Izrodio Mihajla Pupina, izrodio Nikola Teslu, izrodio Jovanovića, izrodio pisce, pesnike. Zamislite vi sada oni nama brane. Oni nama brane Njegoš, oni nama brane Rakića, Dučića. Zamislite, brane nam kosovski ep. Brane kosovski ep našoj deci da uče, jer im smeta. Kako to Kraljević Marko diže ralu i volove, te on pobi Turke janjičare. Kaže, to je mnogo grubo. To je, kaže, pesma puna nasilja. Nemojte ljudi da nasedate na te fore. Žele da nas udalje od naše istorije. Žele da nam preuzmu decu, malu decu, da počnu da ih vaspitaju u jaslicama, da im uvaljuju raznorazne gluposti, darvinizam, homoseksualizam, demokratiju, liberalizam i ropski način razmišljenja. A Srbi nikad nisu bili robovi. Ljudi, setite se samo jednog čoveka koji je izgradio most na Drini između Višegrada i Srbije. Sokolović. Turci su ga uzeli kao dete od 4 godine. Odveli ga u Tursku. Napravili od njega par excellence janjičara. Čovjek je proveo ceo život školovajući se u Turskoj. I kad je došao u Srbiju, nije mogao da se otme onom osjećanju da pripada ovom narodu, da pripada ovoj matici. I za ovaj narod, i za ovu maticu sagradio je most na Drini. Ljudi, budimo ljudi, budimo Srbi, imamo snage, imamo hrabrosti, imamo srca, imajmo ljubav prema istini. Jer samo istina može ovaj narod da podigne. Jer samo istina i vera u Gospoda Boga živoga može ovaj narod da pomogne. Jer samo ljubav prema svom rodu, prema svom otročestvu, može ovaj narod da podigne i da izvadi iz problema. Evropska unija ne postoji. Ona više ne postoji. Iako je zasnovana na njenim kvazi moralnim, ekonomskim i svim ostalim vrednostima, šuplja je. Zašto ne bismo mi priznali večeras našem dragom kapetanu Draganu da je na kukavan, izdajnički, prevarantski način uhapšen u Australiji, isporučen Hrvatskoj, samo zarad toga da bude još jedan primjer kako treba Srbina osuditi onog momenta kad počne da razmišlja kao što vam ja to pričam. Kad počne da razmišlja kao Srbin. Kad počne da razmišlja da voli slobodu, da voli svoj rod, da voli svoj narod, da voli svoje otačestvo. Jer to greh. Da li postoji neki Englez koji ne voli svoju Englesku, svoju kraljicu i svoju istoriju? Zamislite da sad belosvetska furija sud jednog Engleza što voli svoju Englesku, što voli svoju kraljicu, što voli svoj narod. To je nemoguće. I zato ljudi, budimo uz kapetana Dragana kome su danas u Hrvatskoj podigli optužnicu, budimo uz Republiku Srpsku koja danas na Svetog Stefana slavi svoju godišnicu, svoje otadžbine, svoje Republike Srpske, časne, poštene, izvojevane na frontu, izvojevane krvlju. Budimo ljudi uz našu braću, uz Srbe. Budimo ljudi uz nas, uz same sebe. Jer samo dok smo mi uz nas, uz same sebe, spasiti se možemo. U onog momenta kad se odreknemo nas samih, sebe samih kad se odreknemo, onda smo upali u propast. A Gospod Bog će pomoći. On gleda i gleda i naravno pomoći će ako bude imao kome.
A ja i dalje uz vas, i dalje sa vama, uz pesmu. Pošto moj prijatelj koji večeras ovde meni pomaže oko zvuka, tona i svega ostaloga, molim? Ide pesma. Ide pesma. Ajmo pesmu za moju Srbadiju širom sveta. Dobro veče, dobri narode, srpski pozdrav iz radija Reciklaže. Evo, sad sam upravo imao poziv jedne moje prijateljice, čija je čerka visokih funkcionera SNS-a, čestitala mi je takođe Božić. Da. Sarajmo, ljudi su ljudi. Da li je to Branislav Hodolić na vezi? Mir Boži, Hristo se rodi. Vajestinu se rodi, vas da bilo, vas da i ostalo. Uvek i bit će. Naš Bog, bespočetni pre svih vekova. Jel jeste, tako? Jeste. Jeste, uzeo je telo na sebe, da živi sa ljudima, da može da umre, da odnese na krst naše grehe, da nas opravda. Tako je. Da, da, to je najveći događaj, mislim, ukupno, znači, njegovo rođenje, život. Ja se, Branimir, izvini, znam da dobro poznaješ temu hrišćanstva, znači ja se dvoumim uvek između Božića i hvala Bogu i Vaskrsa. I naravno, jedan i drugi praznik su izuzetno veseli, izuzetno bitni, izuzetno važni. Čak Božić, ja Božić malo više možda volim zbog samog rođenja Hrista, a i zbog one oporuke Jovana Krstitelja, iako najmanjeg među svecima, volim ga jer je bio jedan čovjek, običan čovjek, koji je prozreo, shvatio, promovisao, pričao o dolasku Hrista, postradao zbog želje ženske i ruke pohlepne muške, i onda mi to nekako malo, znaš, vuče na ovaj praznik, mada je jednako, tako, bitno, da je Hrist postradao za srpski, odnosno za rod uopšte hrišćanski, postradao da bi greh sve naše otkupio, da. Ne znam da li ti je poznato, možda sam to i pominjao, ali sada skoro su naši arheolozi našli, u Bačkoj, čini mi se, mislim da je u Bačkoj. Dobro. Naši su najstariju poznatu, znači tragove najstarije poznate hrišćanske bogomolje iz prvog veka. Da. Što će reći da su Srbi kršten narod od samog početka hrišćanstva. Nisu došli u nekom šestom veku, sedmom veku. Jeste, ja sad neću baš mnogo, ali ja bi mogao, imam i postoji, čito sam i postoje tako tragovi, da smo mi praktično u stvari narod apostolski. Znači, da, da. Samih apostola, da. Jeste. I to treba Srbin negde da razume, da prihvati i da se time ponosi. To je na čast, ponos, to je, ja ne znam šta može u ovom svetu propadljivom da bude veća čast, neko pripadati narodu koji je upoznao apostole. Jeste, jer đavo uporno pokušava da odvoji srpski narod, kako da kažem, od tog samog početka, premda ima naroda koji su kasnije prihvatili hrišćanstvo, oni ni na koji način nisu manje vredni, ali to da se stalno potiskuje istina da su Srbi bili, odnosno da se potencira da su Srbi bili neki divlji narod, potpuno paganski, šta ti ja znam. To Englezi, brate. Pa naravno, da se zna. E pa to je ono, mi naravno slavimo svetu braću Ćirila i Metodija i Klimenta Beše, jel? I koji su nam doneli pismenost i tako dalje, ali negde vezujemo svoje hrišćansko poreklo negde tu, pa kasnije za Nemanjiće, i međutim, očigledno su Srbi bili kršteni pre nego što je sveti car Konstantin doneo onaj dekret o toleranciji, da kažem, mislim, i hrišćana, između ostalog, odnosno svih vera. Praktično oni, praktično sve vere prestoje, pogotovo sa progonom hrišćana, ali kao mudar car, on je gledao, naravno, da nestaje nikome, što kažu,
na muku, ali je video da je... Znaš što je za nama bitno ovde, meni i tebi? Da. Kako mi sada da objasnimo srpskom narodu, a i vas celom hrišćanskom narodu, da je ponovo došlo vreme to što je nekad urađeno za hrišćanski narod da ne bude u progonu, da se ponovo dešava ista priča, da je hrišćanstvo ponovo u progonu. Pa jeste, to u stvari govori o tome, između ostalog, tako prepoznajemo, premda nema razloga da nam se ti argumenti daju, tako prepoznamo da je sve što je napisano u Svetom pismu apsolutno tačno, da nisu nikakve, da. Jeste, parabole ili ne znam šta tamo, neke slike umetničke i ovo ono, nego to je istina. A u ostalom Svetom pismu se i kaže da će najgore vreme biti pred sam drugi dolazak Gospoda Isusa Hrista, da. Koji će upravo te bezakonike, znači Antihrista i svu vojsku njegovu i sve pristalice njegove da u stvari baci, upakao sve do strašnog suda. Onda će definitivno sve to, kaže, i pakao i sve ide u ognjeno jezero. I to se bliži. U ostalom, svako ko je pametan i razuman vidi do koje mere je otpadanje od Boga, mislim, sve ukupnog čovečanstva napreduje s jedne strane i s druge strane kako u stvari Satana koristi svu moguću tehnologiju, znači ovu najmoćniju tehnologiju. Stado malo, ali odabrano je, dakle, sve tvrdokornije, sve otpornije. Istina, i sve istina. Spremnije u stvari da se, da se odrekne. Da, i da se odrekne kakvih masti i slasti, razumeš, ovog života koji su sasvim suvišne u suštini, nego se mi vezujemo za stvari, godinu, za materiju, za nepotrebno. Auto, da, godinu žensku i tako dalje, da. Jeste. Da. Slušaš nas večeras, jel da? Da, pa juče sam bio na putu, znaš, ceo, dobre, bio sam dole kod Užica i bio led. Jesmo dobri večeras? Da. Pa nisam baš komplet slušao sam negde otprilike od 8 sati, od 20 sati, pa nadalje, da. Pa nisam mogao, ranije imao sam neku obavezu, a juče, kažem, bio sam na putu, pa zato ti nisam čestitao, ali ti si pametan čovjek, pa si me podsjetio. Da, tako i treba, naravno, hvala Bogu. Kažem, hvala mu Branislavu što mi čestito. Da, znam ja to. To sve fino, naravno, svi smo mi ovde. Da me podsjetiš. Da, ali nikako da te optužim ili okrivim, brate moj, u Hristu. Ne, ali je vrlo važno da mnogi idu linijom, da kažem, tog nekog otpora kao da se ne zameraju drugome. Mislim da istina je jako važna, treba uvek reći i bratu, kako prijatelju, tako i neprijatelju, ono što zapravo čovjek misli, što ispoveda, što veruje i tako dalje. Ne treba se toga nikad stiditi, jer prećutkivanje zapravo je dovoljno do pokajanja, do rešenja. A jeste, prećutati je vrsta laži. Naravno. Da, jer ako bratu svome prećutiš manu, kao da si ga i slago. Ili da je Bože da ga pohvališ u mani. U gordosti, u sujeti, u gluposti i tako dalje, da. Uvijek treba reći što me ispali, brate. Da, ako je to bilo, pa jeste. Istina. Pa je, da. Tako je, jer to u stvari prvo šta dokazuje? Dokazuje da ti nisi ono što kaže smrtno uvređen s jedne strane, ne bilo ko. A daj, tamo. Pa onda i sujete, prećutkujemo, više se ne volimo i tako dalje. Bolje reći čoveku u lice, mislim, onako, iz najbolje namere, da bi se stvari popravljale, da bismo se... Jesi čuo najnovije vesti vezano za zadruge? Ne znam na što, mislim, konkretno. Pa evo, sad smo spremili smo jedan fond, znači, svi ljudi koji se uključuju u zadrugu i koliko god kao zadrugari spreme para kao fond za osnivanje zadruge, mi toliko para dajemo, znači mi dajemo. Ako recimo drugari spreme 50.000 dinara, mi dajemo 50.000 da mi pomognemo zadrugu da radi. Aha, to je jako dobra ideja. Ako postoje sredstva i gde postoje... Ne, sredstva postoje. Znači zadruge smo već osmislili gde će biti, samo očekujemo ovaj sastanak sa zadrugarima i to je to. Znači koliko god zadruge... Tri sigurne zadruge postoje, koliko god para, ako spreme 100.000, mi dajemo 100.000, ako spreme 50.000, mi dajemo 50.000. To važi za tvoju zadrugu vezano za zanatske
delatnosti koje ti imaš u planu i to, znaš. Da, da, slažem se. Pa znaš kako, ovaj, ja što znam, ovaj, znam, znači što sam naučio i dalje naravno učim, ali sam jako spreman da sve što znam u stvari podelim, razumeš? To meni, šta će mi, ne treba mi, to je kao napisana knjiga koju niko ne čita, razumeš? Tako isto znanje svakog od nas, koje je sebično zadržano, besmisleno. To ti je dar od Boga. Pa to je ona, ajde da pričamo sad o Evanđelju, onom jednom dukatu, dva i pet. Jest. E, ako si spreman da podeliš, duplirat će ti se, razumeš? Radite, ostavljaj mi na vezi, imam i telefon. Evo dobro, ovde. Dobro, ajde, onda prioritet telefon. Javi se, Tonac, javi se. Da, ja i ti nastavljamo priču, Tonac. Jeste, ali, evo, priča. Evo. Radim. Neka, pusti prvo telefon, neka ide, pošto je lakše. Ovo je privatna, ovo je druga vesta. Da, dobro. Da. Znači to, a kažem ovaj, ono što je meni ovako motiv stvarno, uvek mi je nekako bio u životu, da se nešto stvari stvara, znaš, kad imaš ideju da se to stvaruje, kao slikar, on mora da naslika nešto, razumiješ, onaj koji ima dar za pevanje, on mora da peva makar ga davio, razumeš. E isto naravno, tako ima i on mora da peva makar mu niko ništa ne da, on će da peva, to zna, to mu je Bog. Tako je, i neće nekako da dozvoli sebi da to čuti, nego će pevati makar ga koštalo glave. E tako isto, talenti si. Kažem, ne bi sedeo jedan minut iz ovog mikrofona, da ne znam zašto sam ovde, veruj mi, jedan minut. Ali imam te neke razloge za koje ja duboko verujem da jesam ovde. Ne zoveš? To ljudi prepoznaju. Ja znam po nekim prijateljima koji isto slušaju i koji baš kažu, mislim, kvalifikuju, znači, tvoje delo. I kažu da im se čini da je to stvarno veoma iskreno i pošteno i da je, kako da kažem, smireno. Znaš, mislim, ti deluješ jednostavno na jedan smireni način. Čuo sam kako komuniciraš, odnosno kako razgovaraš sa braćom raznom koji se javljaju sa možda početnom idejom, ne najboljom, razumeš, možda možda da provociraju, ali u principu kako se smire, znaš, to je jako važno, što umeš da od potencijalnog konflikta napraviš u stvari jedan razgovor koji ohrabri tog čoveka da se poslije javi i neki sledeći put, ali da pritom stvarno bude onako da doprinese, znaš, da ne bude provokacija. Oduševio me preključe, mislim da sam preključio emisiju, oduševio me Dule. Ja znam Duleta našeg, na ovo sadljenje. Ne znam. Dule, Fatima i ona ekipa, znaš, da. Javio se i bez ikakvog problema u odnosu na prethodno večer. Znaš, oduševio me iz razloga što sam ja uspeo na njega da ostavim utisak, razumeš? Da to nije prvo, da to nije osnovno, da to nije najbitnije, da nije sukob rešenje, nego da je sloga rešenje, da je sabornost rešenje, da je naš, kako ću kažem, zajednički interes rešenje, razumeš? Da, treba razumeti ljude, znaš, često... Nego treba ceo dan da razmislim. Često su isprovocirani... svim tim, kako bih rekao, licemerijem koji na sve strane je kulja i onda ljudi postanu u stvari onako cinični, razumeš, a to nije rešenje. Rešenje evo, upravo se smirimo. Zato sam ja s ovim mojim savetom, pošto mi je doputovao ovde moj drugar, prijatelj, brat Neša iz Minhena. Pozdrav Neši. Da, pozdrav. Da. Ostiče do 17. I mi smo se juče i danas, i znam, svaki dan pričamo i tako. I mi smo rešili da ostavimo jedan fond para, vezano za ove zadruge što ostavimo, znaš. Da. Da te zadruge pomognemo. Znači, ako te zadruge kojima smo mi obezbedili mesto, kuće, zemljište, gde će da rade svoje poslove. Da pomognemo, onoliko isto para, koliko su oni svi zajedno spremni. Da. Da uđu u tu priču, u tu proizvodnju, toliko isto para damo i mi. Ako oni skupe 50.000, 100.000, mi ćemo dati 50, 100.000, znači, pomoći ćemo ih sa duplo više para. Pa sad, ne reći samo o tome
Znači, mi mu omogućavamo kuće, imanja, na kojima će da se bave poljoprivredom, odnosno bavit će se ovaj, naravno, poljoprivredom, bavit će se stočarstvom, bavit će se živinarstvom, bavit će se svim ostalim poslovima. Naravno, svaki početak je težak, tako. Naravno. Da bi pomogli, mi smo im obezbedili još toliko para, ako oni su spremni da uđu sa 50.000 dinara, sa 100.000 dinara u, recimo, obezbeđivanje semena, životinja, svega onoga što treba. Da li me razumeš? Mi ćemo još toliko para da im damo. I plus, treća stvar, sama zajednica gde ih smeštamo, da li se radilo to o Vrniku, da li se radilo o Podalavlju, da li se radilo o... Da, mi ćemo im dati, znači, plus, najmanje toliko pomoć u radovima vezano za naše prijatelje iz tog kraja, koji će pomoći u mehanizaciji, u oranju, traktorima, u mehanizaciju, u đubrivu, u svemu što treba, zagrazu. Što znači, u stvari, mi, iako nismo država, mi smo na mali radio, radio reciklaža, mi dajemo subvencije našim prijateljima i drugarima u vrednosti praktično dve trećine sredstava da pokrenu tu proizvodnju. Što je, recimo, nisi čuo nigde, ni država to ne nosi. Da, da. Znači, projekat je apsolutno zaživeo na najozbiljniji način. Imamo tih 20-ak ljudi koji se javilo, naravno, mi sad ovih dana treba da organizujemo sa njima sastanak i da definišemo sve korektno. I naravno, razvili smo mogućnosti. Čak smo u Vrdniku ponudili mogućnost da se ljudi bave, pored tog što se bave domaćinstvom, proizvodnjom, ratarstva, proizvodnjom tog nekog stočarstva, znači mi dajemo ta sredstva podsticanja i plus im dajemo, znači, usluge obrade tog zemljišta i tako dalje, i čak im dajemo varijantu da se u određenim pozicijama gde se to pruža mogućnost bave turizmom, da se bave i turizmom. Naprimjer, ako taj objekat u Vrdniku nudi mogućnost da se bave tamo ljudi i turizmom, pomoći ćemo im da se bave i turizmom. Da, da. To je mala stvar, znaš. Jesi me shvatio? Da, dosta bi ljudi htjelo da se odvoji, razumeš, iz buke, iz vreve. Često i ne znaju, razumeš, da to, ali kad dožive negde, kad ih možda prijatelj negde nekom prilikom dovede i kad shvate kako mogu da, što bi rekli, iskuliraju, razumeš, da im bude mnogo dobro, da ne moraju da se foliraju, da se lažu, da mogu, eto, prosto onda stvarno u slast se i popriča, i pojede, i popije, naravno, i, ne, i uradi nešto. Na Vrdnik već imamo četiri porodice koje su se tamo, jel tako, kandidovale. Razumeš? Ali smo u posljednjem momentu u stvari došli do ideje da im ponudimo mogućnost da se u okviru tog svog objekta, pošto tu ima glavna kuća, pomoćna kuća, pomoćni objekti i tako dalje, da se bave i turizmom, da se bave i poljoprivredom, da se bave i živinarstvom, i stočarstvom, i svim ostalim, da se plus mogu da bave i poljoprivredom. I evo, ovih dana baš je Neša, tu registrujemo, tako? Registrujemo tu zajednicu, znači da ćemo mi da registrujemo kao udruženje. Da, kao udruženje. Registrovat ćemo to. Ljudi će moći se bave opušteno zašto finansijsku pomoć, delovat će, bavit će se sobom, naravno, najviše, bavit će se tim poslom koji vole, imat će posticaj u kapitalu, imat će posticaj u organizaciji. Ovdje imamo čovjeka koga smo organizovali da nam tu pomogne oko praćenja rada tih zadruga. Dole smo pričali o već kupovini praktično neke zemlje, znači kupovini, bukvalno vlasništvo, da bi ljudi mogli da se bave, recimo, malinom, jer malina iziskuje tako 7 godina rada, 8. Pa sad da nam ne bi neko to pravo oduzeo posle druge, treće godine, razumeš?
i uskratio naše zadrugare za prihod. Mm-hmm. Sa deset ari maline može da se prihoduje oko 4000 evra na godišnjem nivou, 4-5000 evra, znači zavisnosti od roda. Znači, mi smo u stanju da kupimo tih 10 ari za naše zadrugare. Da kupimo da bi ta investicija bila sigurna. Tačno. To je jako važno. Da. Znači, stojimo i materijalno, i organizacijono, i sve. I naravno, ne organizujemo mi sad u nedelju sastanak da bi prosili u nekoj kafani neki dinar od nekoga, da bi mi kao radio opstali. Da ne razumeš? Razumem. Da. Organizujemo ljude da pomognemo ljude. Razumeš? Tako je. Tako da znaš, imaš u svojoj percepciji... Znaš šta bi bilo šta bi bilo dobro? Pošto vama se tu javljaju neki ljudi, slobodno, recimo, moju Skype adresu, slobodno, dajte svakog ko je iz bilo kog razloga, misli, zainteresovan, jer to je ovako prosto odličan način komunikacije. Ako ti neko baš te odgovara, lako ga je skinuti sa liste, znaš, nije problem. Kako... Ne. Pazi, nema ko meni da ne odgovara. Meni je bitno da svoje zadruge da odgovara. Razumem, ali dobro bi bilo, znaš da postoje... Meni je vrdnik otišao čas posla, prijavili su se ljudi koji se međusobno znaju. To je dobro. Da. Ima jedan... Dobro, tako možemo da su... Prvo i vidjet ćemo se kad bude okupljanje, a i drugo, ta veza, telefoni, Skype i tako, to uopšte nije loše, zato što ljudi mogu da negde razmeni neko iskustvo i može neka informacija da ode, kaže, mislim, recimo iskustvo, jer ja... Ako se, recimo kad se tiče malina, moji u familiji, kako da kažem, ženinoj, odnosno ćerkinoj, rade s malinama. Znaš, ljudi imaju dosta bogato iskustvo, pa se ništa, može da se dobije informacije potrebne, razumeš, onda je neki stvarno savjet. A znaš, oni savjet, često neki savjet i ne možeš da nađeš u knjizi. To su savjeti koji proizilaze iz života. Znači, iz neke prosto realnosti. To u knjizi nije uvek obuhvaćeno, znaš. Jer i sam neki i teren i neka situacija ovakva ili onakva nameće da se postupa drugčije nego što je... Nećeš valjda da ja ove zadruge pravim po principu čitanja knjige. Naravno. Za svega imam iskustvo, naravno. Ti znaš da sam ja poreklom tamo sa Tare, ti znaš da gore malina se uzgaja maksimalno, učijemo sva iskustva. To je to. Stručje Ivanjice, i, odnosno Arilja i, znaš, tu je isto... Arilja, Bajna Bašta i to je to. Pa, normalno, to je to. Tako da ćemo to polako, da možete da se uveže. Kako mi je Zoki? Pa nisam se čuo. Boruku, čestito nam je prazni, čestito nam je sve emisiju, dobru muziku i to. Si ga čuo skoro? Pa nisam možda tri dana ga nisam čuo otprilike. Sam znaš da on prilično u nekim obavezama. Dobro, pozdravi ga. Tako da treba sve, on uvek se javi i uvek je konstruktivan, ali baš je maksimalno konstruktivan i ne rasipa se, uvek je... Ajde, reci mi, koju pesmu bi volio sada da čuješ? Da ti kažem, ja nemam posebnih želja, to sam te rekao. Što se tiče pesama, to si lepo rekao, ne muzike. Izbor ti je odličan, šta god da pustiš, isto tako čak i pozdravljam brata Nešu, ne znam ko stavlja onu pozadinu, one Pink Floyde, ali onaj deo instrumentalni je stvarno odličan za pozadinu, neka tu ako se niko ne buni. To mi baš onako legne u pozadini, ne smeta, to je moj brat iz Bora, Nikola, za mene uradio, to je pozadina moje emisije. Odlično. Sada sa Šoletom, da, Dete u vremenu, ali imaš neku pesmu, imaš želju? Ne, mislim, ne, sam sve mi odgovara. Ajde nešto izmisli. Pa evo šta da izmislim. Daj nešto od stara Srbija tradicionalno, znači... Šta? Pa ne pada mi ništa napadno. Ja slabo i pamtim, ja sam matav čovjek. Znači. Ajde, probaj da pogledim, ali važi. Ajde. Ide za tebe. Pa ono što ti je najlepše, znači neka bude pesma. Ajmo još jedno zajedno, naši braći iz Republike Srpske, sretan praznik, sretna državnost,
sretno, sve im najbolje želimo ja i Branimir, moj brat, moj prijatelj, moj drug. Koju se djecu? Važno. Koju? Sa pesmom bira Šola. Sa pesmom koju bira Šola. Tako je. Evo, sad ću da čuješ pesmu koju sam ja podario tebi i mom srpskom narodu iz Republike Srpske. Živ je bio, čujemo se. Živ bio. I naravno, jedini slobodan radio, jedini slobodan čestiti, blagobojažljivi, istinski, pravoslavan radio reciklaži. Radio sa koga želim da pošaljem sledeću poruku. Čestitam slavu, čestitam dan državnosti, čestitam dan slobode, čestitam dan otačestva mom srpskom rodu, pravoslavno, u Republici Srpskoj. Čestitam Svetog Stefana, praznik, drugi dan Božića, mojoj čestitoj Srbadi u Republici Srpskoj, sa porukom. Možda nije Republika Srbija svesna, kao narod što jest. Želimo im svako dobro i sve najbolje od Boga i svaku sreću i zdravlje i da se umnože i da se obože i da se udruže i da se ujedine i da se odbrane. Naravno, čestitam slavu prečasnom vladiki Akakiju, vladiki istinske pravoslavne crkve. Čestitam sutrašnji dan mom bratu i prijatelju vojvodi Jovanu Radanoviću. Čestitam sutrašnji dan svom bratu, čestitom vojvodi Branislavu Vakiću Otili. Čestitam sutrašnji dan svom čestitom bratu, vojvodi Brnetu. Svako dobro i puno zdravlja mu želim. Čestitam svakom Srbinu, svakoj Srpkinji, sestri mojoj dragoj i miloj, sutrašnji dan. I pozivam sve, budimo zajedno. Budimo zajedno u jednome danu. Budimo brat uz brata, sestra uz brata, sestra uz sestru, brat uz sestru. Budimo svi zajedno rod, jer rod je biti narod. Budimo narod, ljudi. Budimo narod, Srbi. I samo tako, i samo zajedno, moći ćemo da izvojevamo zajedničku pobedu. A Gospod Bog će nam pomoći ako budemo u slozi sa njime. I naravno, moj radio, naš radio, radio reciklaža, nažalost ima radno vreme. Želim sve da vas pozdravim, sve vas volim, sve vas pozdravljam onim svojim pozdravom. Živjeli vi meni i živjela nam Srbija. Pozdrav, braću moja Srbije i sestre.